Ja nemam talenat ponovo. Livestream je trajao oko 3 sata, ali ne brini se, ti ne moraš gledati 3 sata, zato imaš mene. Ja sam ga pogledao za tebe. I sve ti je u ovih 10 minuta videa. Veliki pozdrav državo i dobrodošao u novi video. Danas ja nemam talenat. Da. Idemo vidjeti šta je taj show u kompletu ponudio svima nama ovog puta. Teta na klavijaturici. Svaki čovek ima dragu. Prošla dalje. Čoda Sas. A koliko imaš godina, to smo, jesi rekla? 16. I Bogu hvala nema Šarketa iza ovog puta. Sada su tu dvije tete. Biksica i Vavana. Draga Aleksandra, meni je ovo bilo savršeno. Čovjek plesač. Nije prošao. Druga teta pjeva. Pamti moj grad. Ujebote, od ovoga može se rikne. Kakav melodija, kakav. Sidu leči. Čoda Sas V2. Mislim, djeluješ ovako dosta stidljivo, povučeno i skromno. Kad čujem ovu Biksicu i malo bolje razmislim, Šarke, vrati se, sve ti je oprošteno. Prvo, draga, čestitam, prošla si sa 4, da, i žiri nije imao šta da ti zameri. A da li si ti imala nešto što bi promenila? Sljedeći na redu, Đorđe Đoko Balašević. A mi smo bolje svirali, nek što smo bili plaćeni. I da, Bogu hvala, ide dalje. Ja nemam talenat, ali ti si mene prešišao. Opasno simpatičan i harizmatičan lik. Svaka čast. I naravno, kreštava maca diskrecija želi više, jače i bolje. Zanima me da li pored ovog talenta za pevanje imaš još neke skrivene talente koje bi nam možda pokazao u nekom narednom periodu. Pa, nemam. Iskreno da vam kažem, zaboli me Karina. Sljedeći na redu, Gospodin. Hej, dovoljno je to da mi kažeš ti. I da, prošao je. Svaka čast. Gitarista. Daj mi Bože malo sreće, da je sretnemo veće. Prošao je. Prava rock glava. Svaka čast. A sada... Ne jurim ni to trening, više ne znam ni šta želim. Sipi taj Pepsi. Da li verujete zaista da skino se je delić? Nažalost, nije prošao. Iako je moje mišljenje to da bi stvarno mogao doprinijeti show. I nadam se da će ga publika vratiti u buduće nazad u show. A sada, samo slušaj ovo. Iskreno ću reći, nekako si mi došao nespreman, mislim, evo i... Koliko neko može biti antipatičan, to je strašno. Sljedeće su tete. I to one najopasnije. Koji je vaš talenat? Naš talenat je da pokažemo kako se ponašamo prema muškarcima kada nisu dobri i kada nas ne slušaju. Dobar si dečko, ali Ide maca, tko te jebe. Prošle su. Zaradile su prolazak. Doslovno. evo časim vas ja. 1, 2, 3. Svaka čast za Milenu. Meni ste bile previše blage. Blagja. I naravno, 4 fine tete. Vi ste bile potpuno opuštene i mnogo ste lude. A sada, samo slušaj. Pisma sam ti spalio. Dobar Mališa. Ubi kako pjeva. Možda čak i prvi glas show. I znam da je ovo teško za reći, ali ako Sinan živi vječno, a svi znamo da je tako, onda živi upravo kroz ovog dečka. Svaka čast. Idemo dalje. Ide pesma. Frajer slaže kocku kao što bi chat složio Milenu. Ljudi, niste normalni šta se pišete po chatu. Ovo je bilo interesantno, ali verujem da nas sve zanima šta bi ti u slučaju da si prošao mogao da nam pokažeš uopšte u drugom krugu. Biksi, a ti? Šta ti imaš da nam pokažeš, a da već nismo vidjeli? Sljedeći, Ljatif Junior. Sa tobom sam se opekao, kao ni sa jednom pre. Nažalost, nije prošao. Ali okej, moramo razumjeti, nije mu dan, nije mu mjesec, nije mu godina, ali dobar je inače. A da li misliš da su... A da li misliš... Možda bolje da ništa ne kažem. Sljedeći... 30 godina repera je ostavio kasku. Ručak u RS-u, platio sam Elon Musku. Fini su momci. Idu dalje. Neka ih. Ovaj brat zna šta radi. Ti si mi u krvi. Molite Bože. Ako te odvedu. On je sebe odnio u finale. Bravo, dečko. Toliko je dobar da ga Milena stisnula. Pamti me ko prija. Dok s druge strane Biksica se razočarala čim je čula da frajer ima curu. Reci mi, koja je tvoja najveća podrška?
Roditelji, cura. A šta misliš o ovome? Napiši ispod ovog videa komentar. Ja sam se prijavila za Ja nemam talenat i hoću da vam pokažem da ne umem da plešem. Opasno. Iskreno nije pogrešila ništa što je rekla, ali moram priznati, atmosferu zna napraviti. Čuda sas po ko zna koji put danas. Biksice, što si ljubomorna? Šta možemo da očekujemo sljedeći put? Da li će biti nešto malo drugačije? Najnoviju. Drugi show po redu, drugi mađioničar. Sad, slušaj, stani. Ali provalio sam. Dobro, gledaj, jel misliš da je dole ili gore? Gore. Nije ove. A, dobro si u tome, brate, već držiš. Ja sam vidio da si uhvatila moju kartu. Ali kako ga sam mu pokazao? Samo što ovaj put mađioničar zbunio i sebe, i žiri, i gledatelje, i sve, bukvalno. Prošao je. U najkraće vreme Nije prošao. Prošla dalje. Diraju te po kolenima. Prošao je. Postanema. Nije prošao. Za ovo što slijedi trebaš biti spreman. I zovem 92. I neka traže, neka nađu ga. Moj tihi ubica. Moj tihi ubica. Ja ne mogu vjerovati. Isti Karleuša, nema šta. On je stvarno ovaj show i ono što ovaj show predstavlja. Znam da je teško, ali sad idemo probati odmoriti uši. Beatboxer je biti lako, to može svako. Ok, ja ne mogu. Znam da je internet pun svega. Neki ljudi... Ne znam zašto njega nisu pustili da prođe. Rijetko talentovan lik. Harmonika 1. Prošao je. Harmonika 2. Nije prošao. Diskriminacija. Ovaj lik... Jedina, šta si mi uradila? Lik koji nam svima treba biti uzor, nažalost nije prošao dalje. Iako realno nije bio dobar, ali daleko od toga da je bio loš. Šta ćeš sad s njim? Da ga jebe Milunka. I ono najbolje za kraj. Stand up. Ja sam bio jako ružno dete. Ne, molim vas, nemojte se smeti. Znači, stvarno jako ružno dete. Znači, moju majku, tapšu po ramenima. Neka je, kaže, živi zdrav. Ne, molim vas. Da, prošao je. I za kraj, Milena. Kažem ti, ja bih volila da traje još duže. Daj mi ovaj vibe. Da, dobar. Sesije. Da, vidio si šta nam je ponudio ovaj show i sad nam ostaje samo čekati sljedeći nastavak. Napiši ispod ovog videa šta ti misliš o ovome svemu. To je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala ti što si pogledao video do kraja, a mi se vidimo već u jednom od narednih videa.